Evo, ovo je treći pokušaj i treći viski, bez leda. Irine je osvetio vodu na terazijama, znamo ko treba da visi na terazijama. Mladić je okej, mada njegov advokat nije okej. Vučić je u Vašingtonu i njega ne smatraju mnogo ozbiljnim. Ne, nema tu dila. Dačić je glavna stvar i to što je otišao u Nemačku i njemu je Merkelova rekla, mada zvanično to ne kažu, slušaj Putina. Srbi na Kosovu, kome da veruju? Srbi u Torontu, kome da veruju? Konzul je iz DOS-a, Tadićeve vlade. Sofija je godinama radila protiv Srba. Svi ti Srbi i Srpkinje su radile protiv Srba u Torontu. Ima par i došlo je vreme za nas. Tijanić je prikazao večeras na drugom programu norveški film o Srebrenici posle 4 godine. Vladika Artemije, neka mu je duša, svaka mu čast, radi šta radi, ti monasi, te monahinje, ja koji nisam divim se. A u Torontu po meni 2, 3, 4 Srbina, sve drugo prodane duše. A u Srbiji ne znam, to možete vi da mi kažete, ali pretpostavljam da je slično. Good luck and good night.